Dobro jutro, dobri ljudi. Javljam vam se u nadi da će ovog puta trajati kraće ovaj moj govor, zato što sam dva puta već snimila i trajalo je 10 minuta oba puta. Tako da sam rešila da bude treća sreća i da stvarno pokušam malo da ga skratim, zato što imam plan da ovaj vlog, koji neće biti čitalački, a neće biti ni vlog sa putovanja, nažalost. Imam plan da traje nekih nedelju dana, odnosno u nedelju da ga nekako završim, zaključim i da ga editujem. Ne znam kako će to da izgleda i da vam pustim, recimo, u toku sledeće nedelje. Ali, šta se desilo? Ne znam šta se desilo i ne znam šta će se desiti. Htela sam da vam se javim i htela sam, budući da je danas 1. septembar, školarci kreću u školu, ne znam kako će im biti, držim im fige i držim vam fige svima koji ste krenuli danas sa tim obavezama. Uglavnom, htjela sam nekako taj 1. septembar da bude simboličan i za mene u ovom trenutku, odnosno da počnem eto da snimam nešto što možda do sada nisam. Sinoć sam tako nešto razmišljala i rekao, hajde da probam da ne bude čitalački vlog, nego da probam nekako, budući da ste tražili u par navrata, odnosno predlagali ste mi da snimim, kada sam vas pitala šta biste voljeli da gledate na mom kanalu, pisali ste mi da biste voljeli da gledate moj jedan dan, ali ja smatram da moj dan, jedan dan, nije uopšte interesantan, možda neće biti ni ova nedelja na kraju krajeva, ali ću se potruditi da vam ubacim neke zanimljive segmente, ako ih bude bilo. Uglavnom, mislim da to nema puno smisla i da ne bih ni mogla da snimam jedan ceo dan u kontinuitetu. Stoga sam rešila da ubacim tako neki nedeljni vlog. Ne znam da li ću ga praktikovati, na primjer, jednomesečno ili možda i dva puta mesečno. Ne znam kakve će biti vaše reakcije. Ali, eto, 1. septembar, simbolično, počinjem sa ovim. Ne znam kako će da se završi. Uglavnom, jutros sam imala burno buđenje. Tutnjalo je sa svih strana, grmelo, sevalo, baš je bila neka oluja i mama je ustala da ide na posao, tata se vratio iz noćne pa je hteo da je vozi na posao, pa sam onda tu čula i njih, pa sam čula kako grmi i to, sestra se isto probudila, tako da smo mi onako svi bili budni već pri 7 i ništa, šta sad radi, ja sam već počela spremam doručak i u jednom trenutku nastane struje. Sreća, pa je ringla bila dovoljno vruća da ja završim taj doručak i onda sam jela, onda potom, ubrzo potom je nastalo vode i desilo se to da ja ne mogu ništa da radim, to je ono kada ne možete da utičete na to, a nemoćni ste, baterija na fotoaparatu mi je bila prazna, nisam mogla da je punim da počnem da snimam, a s druge strane mrak je napolju, nema struje da aktiviram osvjetljenje, tako da nema svrhe počinjati bilo šta. Onda kako da se šminkam kad nema vode, ne mogu da perem ruke. I onda sam tako malo posadila sa sestrom. I to je to. Kada se sve to vratilo u normalu, hvala Bogu, nije prošlo baš mnogo vremena. Sada je 20 do 10, nije tako ni strašno. Uglavnom, da skratim priču, pošto sam odužila u prethodna dva puta koje sam oba videa sam obrisala. Uglavnom, htjela sam da kažem kako ja sad hoću da se spremim kada popijem kafu, da se našminkam, upristojim malo i da snimim jedan video, ako ne i dva, bilo bi super kada bih uspjela dva. Bilo bi super. Ja sam htjela kafu da popijem onako u miru, tišini, da malo čitam i da htjela sam zapravo to napolju da uradim, ali napolju je prilično hladnjikavo i duva neki vetar. Tako da sam odustala od te ideje, pa sam ušla unutra. Uglavnom, nekako, bilo bi dobro da uvedem tako to neko ćeretanje sa, odnosno na kafi sa mnom i ćeretanjem sa mnom. Nemam pojma, sad, onako sad mi je baš prijao ovako da pijem kafu i da pričam sa vama. Saobraćaj je takav kakav je, ne mogu više se nerviram oko saobraćaja, još uvijek nema traktora. Uglavnom, kad sam već tu da vam javim, odnosno da vam kažem, šta trenutno čitam. Radi se o dramama Dušana Kovačevića. Ovo je knjiga Drame 1, ima Drame 1, 2 i 3, Lagune u pitanju. I kupila sam ovo i kupila sam, čini mi se, Drame 3. Mislim da je to bio, da, Noć knjige. Tako, ja mislim da jeste. Uglavnom, kada sam kupovala, ja sam mislila da su to samo maratonci.
nisam uopšte obraćala pažnju. I onda kad sam malo bolje pogledala, kada sam u stvari počela da čitam, vidjela sam da tu postoji Radovan III, svemirski zmaj i šta je to u ljudskom biću što ga tera prema piću. Na početku imamo radionicu pozorišnih priča, praistorija jedne predstave, učenje monologa, dijaloga i razgovora, knjige, radiodrame, nekoliko pozorišnih predstava, jedan bioskop u gradu moje mladosti. Uglavnom Dušan Kovačević piše i obraća se nama. I makar mislim, takav imam utisak, uživala sam u tom početku. Mnogo lepo piše, ne znam, nekako, mnogo je lepo kada imate uvid u nešto što je prethodilo ovim dramama. Dakle, on je podelio delić svog nekog života i sebe i nekih dešavanja pre svih tih drama koje je napisao. Ne znam da li isto piše, odnosno da li postoji isto ovako u tim dramama 3, to ću da vidim kada budem čitala, ali mi je to bilo onako kao uvod u ovo fantastično. I šta sam još htjela da kažem? Da, malo prije kada sam htjela da onako da se saberem i da vidim šta treba da snimim, odnosno zapisala sam tu i vidim treba da snimim šta sam pročitala u avgustu. Ne znam zbog čega sam ja imala utisak da je meni avgust bio fantastičan čitalački mjesec, ali se ispostavilo da uopšte nije. Ja sam pročitala jedva tri knjige, odnosno pročitala sam dve i odavde sam pročitala maratonce. I to je to. Tako da ja ne znam šta ću baš da vam pričam u tom videu. Vi ste taj video verovatno već odgledali, ako niste, link će vam biti u opisu ovog. Ali eto, to mi je što mi je, ne mogu sada da... Ja mislim da sam to pročitala u nekih 10 dana, 15, i to mi je delovalo kao da sam sad ne znam koliko pročitala. I ne znam šta je s ovom drugom polovinu meseca, odnosno šta je sa tih 15 dana zbog čega ja nisam čitala ili sam čitala vrlo malo. Tako da, ne znam, nadam se da će september biti bolji. Uglavnom, ja sam skoro završila kafu dok sam snimila ovo iz trećeg puta. Sada od ovdje dan. Ja sad sam uzela malo onog soca. Sada od ovdje da prečitam koju stranicu i da se našminkam, upristojim, da snimim jedan, dva videa, vidjet ću. I onda ću vam se javiti u nekom trenutku, nemam pojma kada, kada budem smatrala da imam nešto pametno, možda da podelim sa vama ili nešto iz mog trenutnog čitalačkog života što bi vam eventualno bilo zanimljivo i o čemu bismo mogli da ćaskamo, odnosno da priđemo na ćeretanje u komentarima. Eto, toliko od mene za ovo javljanje. Nadam se da već nisam smorila, pošto ponovo vidim da mnogo pričam, ali sad radim. Uglavnom, eto, spajam neki vlog i ćeretanje i nešto tako. Ne znam šta će na kraju od ovoga svega da ispadne, ali nadajmo se da će imati na kraju kada se sve sabere, odnosno kada se spoji u programu, da će da ima nekog smisla. Eto, od tog sada čitam, pa vam se javljam nekad, da li danas u toku dana, da li sutra, pojma nemam, nadam se da će se nešto dešavati što bih mogla da podelim sa vama. Rekla sam da će vam se javljati kada bude nešto interesantno. Stigla mi je poruka, pošta kaže, pošiljku tu i tu možete preuzeti u narednih 5 radnih dana. Znam šta mi je stiglo. I jedva čekam da vidim, jedva čekam da to podelim sa vama, ali ne znam zbog čega poštar neće da mi donese. Odnosno, obično mi stigne poruka da je prispjela pošiljka, da očekujem u toku dana, a sad je stiglo da mogu da podignem u narednih 5 dana. Možda je loše vrijeme pa se poštaru baš ne voza. Nije isključeno. Uglavnom, sad moram da vidim, pošto se ni meni ne šeta realno po ovom vremenu, odnosno sve nešto mi se čini da će opet pasti kiša, pa da ne rizikujem, mada mi treba 15 minuta peške do pošte. Pa ću sad vidjeti nekako Nikolu da iscimam. Da on dođe po mene, pa da me odbazi do pošte, da podignem taj paket, pa da vam pokažem šta mi je to stiglo. Trenutak pažnje. Paket podignut. Što se kaže, na dupe. Jao, koliko je divno. Moram, ja sam mislila da ću sada ovako da vam snimim i to je to, ali mora još jedan kadar izbliza. Sreće što sam sela dole jer bih bukvalno pala na dupe. Mislim, izvinite me sad na govoru, ali takva je situacija.
Obratite pažnju. Dakle, sa koliko pažnje je ovo pakovano? Bože, koliko je divno! Sad možda nisam isto kadrirala, ali koga briga. Dakle, ljudi, ja konačno u svojim rukama imam nešto što želim toliko dugo da čitam i toliko ljudi mi piše kada ćeš čitati, kada će biti tvoji utisci ovim knjigama. Zato što svi znaju da ja obožavam ovaj žanr i da je ovo nekako na prvo mesto thriller, odnosno čitav ovaj serijal. O Bože, aj hajde sada da vam u stvari otpakujem ovako, odnosno da opakujem ja da pogledam, da pokažem i vama. Dakle, radi se o knjigama Tamare Kučan i koliko vidim, ovo je drugo izdanje, ovo je drugo izdanje, sve drugo izdanje. Dakle, prva knjiga je knjiga Profiler, o kome se, ja mislim, najviše onako brujala u stvari. Ne znam kako je koja knjiga izlazila, mislim da je time postajalo sve bolje i bolje, da su ljudi bukvalno pisali i pričali sve lepše i lepše, odnosno da su imali svi bolje utiske o ovim knjigama. Druga knjiga u ovom, da kažem, serijalu, odnosno trilogiji, je... Jo, ovo su giganti! Pogledajte vi ovo, ljudi. Dakle, Bivirgata. Ovo, ja mislim, izašlo pre 2 godine za sajam, ako se ne varam, a možda i nije. Da li ovde piše? Da li piše? Ne vidim. Dakle, druga knjiga i treća knjiga koja je izašla, ja mislim da je ovo pretprošle godine, a ovo prošle godine za sajam, ili tu negde oko sajma, ali mislim da je baš za sajam. 11-12 i treći deo u cijeloj ovoj priči. Jao, ljudi, koliko je ovo, koliko je lepo spakovano. Dakle, ja da čekam da ovo počnem da čitam. Ne znam kojim ću redosledom, apsolutno znam, nego ne znam kako ću, kada ću. Tačno, bojim se da ne započnem odmah, pa ako uđem u ovaj svet, mislim da neću izlaziti dok ne završim sve 3 knjige. Izvinjavam se na zvukovima, zaboravila sam da isključim zvuk na telefonu. Dakle, vrlo uskoro, sigurno pre kraja godine, a ima još 4 meseca, ali nema veze, sigurno će uskoro biti moji utisci o ovim knjigama, zato što strašno mnogo želim da ih pročitam i ja ne znam, od svih onih, kada sam pisala wish listu i kada sam pričala o tome šta ću kupiti i šta planiram da kupim, nekako sve mi je bilo kao, ne kao, nego sve ja to želim, ali mislim da sam ove posebno jako želela. Sada su konačno kod mene i zaista ne znam, telefončiću, ne sarađuješ, zaista ne znam kada ću početi da čitam, ali mislim da ću neke planove koje sam imala u skorije vrijeme malo da odložim kako bih počela ovo, ali stvarno, ljudi su masovno pričali, masovno, u svakom slučaju velika većina ljudi je rekla da, bez obzira na to što su prilično obimne, još je Profiler, ta prva knjiga, nije toliko na svema prethodne dve, ali ima 400 strana. Kažu da kada počneš da čitaš, ne možeš da ispustiš iz ruku, tako da ću da vam javim kako se to meni čini i da li se i meni isto desilo. Jao, pa sad sam zvirnula, sad sam videla da u sve 3 knjige je posveta. To vam neću pokazati, ali koliko je divno, ne znam, baš sam onako oduševljena i baš mi je ovaj 1. septembar krenuo. Wow, onako, baš kako treba i nadam se da će ovaj čitalački, što čitalački mjesec, što ovako generalno mjesec, biti mjesec koji će doneti neke nove stvari, neke promjene lepe, na bolje i tako svašta nešto lepo. Ne znam, jedva čekam, nedavno sam razmišljala o tome koje ću filmove gledati za novu godinu, odnosno oko praznika, razmišljala sam kako ću da montiram ovo ovde, isto pre praznika, u toku praznika, da bude malo drugačija pozadina u tom prazničnom duhu i razmišljam posle, bože, pa tek je septembar, čekaj, gde toliko žuriš, ali, boga mi, ljudi, još 4 meseca do kraja godine, mislim da će to ovako da proleti, tako da sam nestrpljiva da ovaj kraj godine privedemo nekako kraju i da se koliko god je u našoj moći potrudimo da, mislim, ja to svake godine govorim, ali nekako da sad polako hvatamo zalet i da ispratimo ovu godinu onako kako dolikuje i da stvarno napravimo neke važne promjene, ali svaka promjena oko nas mislim da treba, odnosno pre svega treba da bude promjena u nama i to je izuzetno bitno i nadam se da ću ove godine, iako sam otkako snimam, dakle prije 3 godine sam počela, još malo će biti i 3. rođendan kanala,
Htela sam da kažem da od sada ja govorim kako ću nešto da promenim, kako će se desiti neka promena, kako planiram da promenim, ali mislim da je ova godina, odnosno ovaj sada trenutak, jer nešto mi je krenulo u posljednje vrijeme, pa da ne kvarim taj niz, jer kada uradite nešto što dugo želite i što odlažete i kada pravite te male sitne korake, mislim da zapravo to dovodi do kasnije nekih većih koraka i da prosto mora da se počne sa tim manjim koracima. Sad sam otišla u neku životnu moju filozofiju trenutno, ali kako je ovaj čitala, evo, vidite, o tome sam pričala, kako je, ne mogu da kažem kako je ovaj vlog, nego moram da dodam to čitalački, zato što sam snimala samo čitalačke vlogove. Dakle, ali kako ovaj vlog sadrži čretanje i svašta tako nešto, nadam se, zanimljivo. Kažem, trudit ću se da prikažem ovu nedelju nekako zanimljivo, odnosno da izdvojim neke zanimljive trenutke kako biste vi to gledali u jednom videu. I da malo iskučim iz svoje komforne zone i da ne pričam samo isključivo o knjigama, ali naravno da proučem kroz priču i knjige. Idem da isključim zvona na telefonu i da počnem da snimam video koji sam zapravo danas isplanirala. Ja ne znam da li se ja radujem kada dobijem neki poklon, bilo koje vrste, koliko se radujem kada dobijem knjige, kada mi stignu, da li kada ih poručim, da li kada ih dobijem. To je drastična razlika. Meni nekad bude, malo mi bude onako sramota kad mi neko pokloni bilo šta, dakle nešto što nije knjiga, ne znam da li ja dovoljno dobro reagujem, odnosno da li ja zaista pokažem da mi je drago zbog toga. Jer do duše, u posljednjih ne znam koliko godina, odnosno od uvek, ja ne znam da li sam dobijala neke glupe poklone ili neke poklone koji su mi kao, bože šta je meni kupio, nego stvarno mislim da sam dobijala fantastične poklone i da imam fantastične ljude oko sebe koji bukvalno znaju šta treba da mi poklone. I svaki put se stvarno oduševim, ali ja ne znam da li ja to dovoljno pokažem koliko pokažem kada dobijem knjige. Dakle, knjige kada dobijem, ja ne znam, moment kada, na primjer, čekam kurira ili tako nešto, to je ushićenje, gleda me sestra, da li si realna, da li je moguće da se toliko smeješ, da toliko, mislim, ne znam, ja ne mogu to da opišem. Tako da, nadam se će biti u nekom periodu prilike da se snimi čitav taj proces, na primjer čekanja kurira i kada mi donese paket i kada, mislim, ja ne znam da li sam sada, opet kažem, dovoljno prikazala, malo je drugačije, onako kada prvi put prikazujem ljudima to čuveno, taj čuveni unboxing, ali joj ljudi, ja bih sad ovaj knjiga grlila, mislim, i grlim ih i tako mazim i pazim i ne znam, idem sada da se malo onako smirim i seberem i da odem da snimim taj video koji sam zapravo nameračila. Nameračila sam se, da, otkada nisam čula, nameračila sam se da snimim taj jedan video ili dva, vidjet ćemo, i da nastavim, ne znam sa čim ću nastaviti, gledam ovo i sve nešto mislim da će to odmah danas biti započeto, zato što ih toliko dugo sam ih želala i pričala i ljudi su mi govorili čitaj da bi mogla da nam pričaš, tako da jedva čekam. Danas nema čeretanja u skafu, ali za promenu javljam se, s obzirom da juče uopšte nisam uključivala kameru, jer nisam imala šta pametno ne da kažem, niti se bilo šta interesantno dešavalo, mada ni danas to nije slučaj, ali mislila sam danas da snimam takođe, međutim desilo se to da je stigla jedna poruka od kurirske službe da očekujem u toku dana paket i onda kada se to desi, bukvalno sam stala na oprezu i ne volim to kod sebe, ali nekako ne volim ni da oni čekaju mene, niti bilo šta slično, a ne bi me čudilo da se na kraju desi da oni danas ni ne dođu, ali bože moj, vidjet ćemo. Uglavnom, htjela sam da podelim sa vama činjenicu da sam danas odslušala, ja mislim, prvu audio knjigu u svom životu. Radi se o Čarobnjaku iz Oza i čita je Voja Brajović, a slušala sam na platformi Bookmate i sada, nisam htjela da uključujem komp zato što mnogo zuji pa bi verovatno to smetalo u pozadini, tako da ću sada da uključim komp i odmah da iskuckam jedan članak za Bookmate žurnal. Ne znam da li ću u stvari moći da vam ostavim link u opisu ovog videa, zato što mislim da će ovaj video ići pre objavljivanja tog članka, ali u svakom slučaju, eto, ako me ne pratite na Instagramu, zapratite me sada, pa ukoliko vas to zanima, onda će tamo u nekom trenutku sigurno da bude objavljeno, pa ćete moći da pročitate, opet kažem, ako vas uopšte to zanima. Meni je bilo zanimljivo iskustvo i sada ja čekam da pretočim to u reči, pisane reči, zato što ne znam da li ću ovako moći, ali verovatno da ću pričati o tome i u nekom od narednih videa. Sve u svemu, dopalo mi se i
moram priznati da jedva čekam da pustim neku narednu audio knjigu, da li će to biti priča, bajka, videću, ali ima tamo onako ohoho da se bira, tako da nadam se da ću odlučiti u neko pristojno vreme i svakako nameravam u narednom periodu da se posvetim malo audio knjigama zato što je to nešto novo za mene, nešto o čemu još uvek nemam mišljenje. Imam mišljenje bez da sam odnosno da sam slušala audio knjige zato što meni nekako kada kažem da sam pročitala knjigu, meni je to doživljaj da je držim u rukama i da je čitam, eventualno da je čitam u elektronskoj formi. E sad to za slušanje nisam baš najsigurnija, tako da još uvek nemam neko mišljenje sem ovoga. I to je to. I šta sam još htjela da vam kažem za danas, dok čekam poziv kurira. Htjela sam da vam kažem da sam tu nešto dole sređivala i da sam pronašla knjige koje su čekale na neko darivanje i ja ne znam zbog čega ja to nisam objavila. Čak imam pripremljenu objavu neku za Instagram. Ali ta objava očigledno nije došla na red. Stoga sam rešila da ima dve knjige. Stoga sam rešila da te dve knjige nekom poklonim, nekom koji je gledao ovaj video i neću vam još ništa govoriti, ostanite samo do kraja vloga, a negde pred kraj javit ću vam, odnosno snimit ću vam o kojim knjigama je reč i kako možete da budete, odnosno kako možete da učestvujete u ovom darivanju i da ta knjiga bude baš vaša, odnosno jedna od te dve, dakle bit će dva dobitnika jedne ili druge knjige. Eto. Toliko od mene za danas, ne znam, javit ću se vjerojatno sutra, pošto sutra planiram da snimam, ozbiljno sam se namerila da, namerila, ne znam odakle mi ova reč, ali dobro, ozbiljno sam se pripremila za to sutra i ne bi trebalo sutra da očekujemo kurira, izvinite me na traktorima, ali kako bih vam rekla, kad dođe septembar, oktobar, to su radovi u punom jeku. I sve meni bude žao da prekidam i da seckam ili bilo šta slično i onda šta da radim kada se čuje. Uglavnom, ja sam završila za danas što sam htjela da podijelim sa vama i čujemo se sutra, odnosno vi gledate bukvalno za koji minut sutrašnji dan, a ja treba još što da uradim dok ne dođe do tog momenta sutra kada ću vam se ponovo javiti. Eto, nemam pojma šta će biti od ovoga. Ali, dobro, sutra ćemo da ćeretamo s kafu, nadam se da ću imati o čemu. Danas sam ponovo izašla napolje, ljudi, jako je hladno, ja sam morala džemper da obučem na ovo kako bih mogla da veš raširim na štrike. Ja znam kako govorite vi, ja govorim da raširim veš, nego govori da prostre veš ili kako već. Još nešto sam čula, ali sam sad zaboravila. Ne znam, mislim, valjda još neko govori da raširim veš, nemam pojma. Sve u svemu, odjavljujem se i vidimo se za koji minut. Čujete li vi ovo? Dakle, dan kada ja rešim da snimim. Ne snimim jedan video, nego snimim više videa, ovo mora da se desi. Ja sad je sišao i sad će za jednu minut da se vrati gore i opet će da se čuje. I sad ja pravim pauzu od snimanja. Kao da sam se, Bože moj, umorila. Krenulo me danas. Znala sam ja da kad ustanem i odradim vežbe, prvi put posle 100 godina, ujutru, nešto mora da pođe po zlu, odnosno nešto mora da me blokira u nekom trenutku. Dok sam sad čekala da se detaljina pokosi, postavila sam story na Instagramu i pitala sam vas, odnosno rekla sam, ako imate neka brzinska pitanja, dok čekam, pa ću vam snimiti u videu. Taman snimam ovaj vlog i znam da će uskoro ići i nećete dugo čekati na odgovore, mada nema ni puno pitanja. Prvo pitanje kaže, da li možeš da snimiš kad pročitaš Svemirski zmaj? Utiske, pošto mi je to sljedeća lektira. Samo trenutak. Ispostavilo se da ja to upravo čitam, odnosno bukvalno je sada trenutak. Da. Evo. Nadam se da se na moment makar fokusiralo. Uglavnom, tu sam stigla što se tiče ove knjige i drama Dušana Kovačevića. Verovatno ću snimiti u nekom od narednih videa onaj mesečni pregled pročitanih knjiga. E sad, utiske svakako ćete čuti, ali kako bih rekla, moraš pročitati lektiru. Ukoliko neko ima možda eventualno nekih poteškoća oko lektira i kako da se izbori sa njima, snimila sam, čini mi se, pre godinu dana jedan video, neki moji savjeti i predlozi kako biste eventualno mogli lakše da preživite te lektire. Pa eto, ukoliko ima školaraca ovdje na mom kanalu, ostavit ću vam link ka tom videu u opisu ovog, pa bacite oko, možda vam nešto bude od koristi. Naravno, pitanje kaže, da li možda znaš da li će biti sajma ove godine?
I sada ćemo to odmah da proverimo. Mislim da sam gledala na sajtu da će biti, održat će se sajam. I to, dakle, 65. međunarodni Beogradski sajam knjiga od 25. oktobra do 1. novembra 2020. godine. I planiram uskoro da snimim video, neko ćeretanje na temu upravo sajma ovogodišnjeg. Tako da mislim da to gledate ubrzo nakon ovog videa i eto, onda ćemo tu malo da ćeretamo o tome. I još jedno pitanje kaže koliko strana pročitaš za jedan sat, ideju nemam. I to zavisi od mnogo faktora. Zavisi od toga da li imam neke ometače, odnosno da li me neko ometa dok čitam. Da li prekidam to čitanje, da li uopšte postoji taj sat kontinuiranog čitanja, postoji, šta još može da bude, zavisno od teme o kojoj se radi. Dakle, ako je neki napeti thriller, verovatno mogu dosta strana pročitam za sat vremena, ali ako je nešto, na primjer, ljubavno, što baš i nisam fan, mada u poslednje vreme nisam toliko ni čitala, može onako da potraje, da nekako razvučem i da mi tih sat vremena prođe u mnogo manjem broju pročitanih stranica nego, na primjer, da je to neki thriller. Ili opet, ako je neka tema teška za mene i bavi se stvarima koje su prilično onako ozbiljne, onda također postoji verovatnoća da ću to mnogo sporije da čitam. Tako da sve zavisi od mnogo faktora i nikad nisam gledala na sat da čitam sat vremena za redom i koliko pređem strana, tako da stvarno ne mogu da dam neki drugačiji odgovor od ovog. Eto, hvala vam na posljednjim pitanjima. U toku dana, ukoliko bude još nekom, možda se javim ovako i snimim vam taj deo. Inače, ako neko uopšte primećuje, onda nadam se da ne, ali sad kad ja već govorim, verovatno će neko onda da kaže, bože, ti nisi normalna. Snimila sam neki video i mislim da ste to, ne znam u stvari sada kada ćete gledati, da li ste gledali ili ćete gledati, ali ako ste vidjeli ovo da nosim i da je bilo ovako, ja sam ovukla naopako tu majicu, zato što, eto, ne volim kada mi je ovdje ovako razgolićeno i sada sam zaboravila da sam u toj majici i rekao, hajde kada već snimam da vas obavestim da sam prilično blesava možda, nemam pojma, ali nije mi odgovaralo u onom trenutku da mi to bude tako i sada sam se malo zeznula, ali kada sam već to spomenula, da dam neko objašnjenje povodom toga. Baterija mi treperi zato što sam bukvalno posljednje 2 sata konstantno nešto snimala i slikala i idem sada da je stavim na punjenje, pa vam se javljam nekad kasnije u toku dana, nemam pojma kada, nadam se da ovaj vlog neće trajati, a već vidim da će trajati više od pola sata, ali biće tako jedna svaštara i nadam se da će vam biti interesantno do kraja. I samo vas podsjećam da ostanete sa mnom do kraja videa, zato što će biti 2 knjige koje će otići u vaše ruke. Tata mi je dao ideju ovdje da snimam. I uopšte mi je loša ideja, odnosno dao mi je da tačno ovdje budem, da ovo bude iza mene. Međutim, sad sam u nezgodno vreme izašla i zbog toga se ne mogu da se montiram tu, zato što sunce će ići u fotoaparat. Ali neki naredni put, neki naredni dan zapravo kad sunce ne bude ovdje i kada ne bude duvao vetar, ne znam sad koliko će se čuti, definitivno moram snimiti neki video ovdje dok ima ovdje kupina, zato što je stvarno prelepo i ne znam zbog čega to meni nije palo na pamet. Danas sam izašla na prozor i pročeskala nešto sa tatom dok je čika kosio pored i tata kaže, bože, zašto ne snimaš ovdje? I stvarno, jedino je diskutabilno da li ću moći, s obzirom na to da je ovdje saobraćaj prilično gust, naročito sada kada kreću da rade ne znam kakve radove na njivi, tako da bi bilo veselo to snimiti sa prekidima, kao će sada da se čuje trenutak. Ali dobro, šta se radi? Bitno sam našla novo mesto i jedva čekam da neki ceo video snimim ovdje. Da iskoristim ovu pozadinu i ovaj trenutak sada, da vam na brzinu odgovorim na još par pitanja koje ste mi postavili na Instagramu. Kaže, da li misliš da je nezrelo čitati ljubavne romane, to je da li se ljubavni romani prerastaju? Ako ste nepopravljivi romantik u duši, mislim da ljubavni romani uvek, prosto uvek će imati mesto u vašem srcu, bez obzira na to koliko godine imali, i mislim da će bilo kakva knjiga, ljubavna neka priča, da vas prosto razneži ili naljuti, rasluži kako god. A što se mene lično tiče, ja mislim da sam nekako neki deo prevazišla i da mi je to dosadno, ali volim daleko od toga da ne volim da pričam neku lijepu ljubavnu priču, samo što to nije tako čist slučaj kao sa trilerima. Koja ti je omiljena lektira? Neću da kažem, zato što planiram poseban video o tome, jer provlačila se ovo pitanje već nekoliko puta u ovim ovako s vremena na vrijeme pitanjima i onda sam žela da odvojim poseban video za to. Ne znam kada će tačno biti, ali svakako planiram da spojim osnovnu i srednju školu i moje omiljene lektire. Spajam zato što mislim da nemam baš toliko lektira da ne može da stanem jedan video.
I još jedno pitanje, kakve filmove najviše voliš da gledaš? Redko kad gledam filmove zapravo, a one koje volim i koje mogu da izdvojim su novogodišnji i božićni filmovi koji će, ja mislim, vrlo, vrlo uskoro da krenu na onom kanalu Diva. To su sve ljubavne priče i dosta su patetične, ali ne znam zašto meni u periodu nove godine, praznika i svega toga prijaju i to je to. Tako da, eto, te filmove recimo volim da gledam i već sad nekako razmišljam koje filmove ću da vam preporučim ove godine, oko nove godine. A ovako, više volim serije i, izvinite me ako čujete neku buku, deca se igraju napolju, ovako više volim da gledam serije i koje imaju onako po zilion sezona da se vežem za likove i već sam snimala videe na temu serija, tako da ću vam ostaviti linkove u opisu ispod, da bacite pogled ukoliko niste, a sad se odjavljujem zato što čujem da dolazi traktor i bit će buka. Ako čujete zujanje, žao mi je, fotoaparat stoji na kompu, morala sam tu da ga stavim zato što je svetlo usmjereno ka meni, a htjela sam tamo da snimim, no nije ni bitno. Šta sam htjela da vam kažem, danas je ponedeljak i došao je dan kada bih trebala da završim ovaj vlog koji je svaštara neki vlog, ne znam ni kako ću da ga nazovem. Šta sam htjela da vam kažem što bi možda bilo interesantno, ali hajde proučem knjigu kroz ovaj vlog. Konačno sam završila juče, prekjuče, Drame Dušana Kovačevića i ubedljivo je najupečetljivija šta je to u ljudskom biću što ga tere prema piću. Ljudi, ovo je toliko realno. Neverovatno realno, ne znam da li da se smejem, odnosno smejala sam se, ali kad malo bolje razmislim, to je toliko tužno, a još tužnije sama činjenica što se od 1976. skoro ništa nije promenilo, možda čak postalo još gore, što se toga tiče. Tako da ja čekam da vam pričam malo više o ovome. I to je jedna od stvari koju sam htjela da vam saopštim. A druga, ako ste pažljivo gledali vlog od početka, rekla sam da sam sređivala tamo ovaj deo i našla sam neke knjige. Jedna je duplikat, druga je kupljena još davnih dana za vas, međutim nekako do sada nisam provukla ni kroz Instagram ni kroz YouTube i budući da bih trebala praviti mesta tamo za neke nove knjige, mislim ne ovde dole, nego treba da kupim neke još knjige za vas, htjela sam u ovom videu da vam darujem dve. Tako da, radi se o knjiga ljubavi i Kći pustinje. Ovo su dve knjige koje mogu biti vaše, odnosno bit će dva dobitnika. Tako da vi treba da me pratite ovde na YouTube, odnosno da budete prijavljeni na moj kanal, a mislim da ukoliko ste odgledali ovaj video, to verovatno već jeste, i da u komentaru napišete koji sadržaj biste voljeli u buduće da gledate na mom kanalu, odnosno koji sadržaj biste voljeli da bude nekako zastupljeniji. I kako vam se čini ovaj vlog? Dakle, da li da nastavim uopšte sa snimanjem ovih vlogova ovako nedeljnih, s vremena na vreme, neredovno, ili da batalim ovo i da se vratim na samo čitalačke vlogove? Dakle, nešto od toga da prokomentarišete i naravno u jednoj rečenici, odnosno da samo da naglasite koju biste knjigu voljeli da bude vaša, kako bih znala prosto koje ljude da računam za koje knjige. Javim se iz budućnosti. Zaboravila sam da kažem da darivanje važi za sve koji imaju adresu slanja na teritoriji Srbije i da ću vam za nedelju dana od momenta kada izbacim ovaj video u komentarima pisati koje, odnosno ko bude dobio knjige, odgovorit ću na te upravo komentare. Mislim da je jedino to ono što sam zaboravila da spomenem i nadam se da je to. Nadam se da se više neću ovako naprasno javljati. Eto, nadam se da ste uživali koliko toliko u ovom vlogu i baš se radujem vašim komentarima, a sada odoh da montiram video bukvalno odmah kako biste ga gledali na vreme i to je to, ja vas pozdravljam do nekog od narednih videa. Ćao! S obzirom na to danas nisam radila vežbe, u ovom položaju polu neki čučanj, bila sam 1-2-3 minuta, što uopšte nije loše, tako da bih mogla češće nekako da namestim da meni bude nezgodno za snimanje, a bit će zgodno, na primer, za moje telo. Eto, odjavljujem se sada definitivno.